Evo ga, Batinjo. Ja. To je Batinjo. Ovo sam ja, čekaj. Well, I'm good looking. And ovo je Kal-El. Inače je sin od Supermana. Videli smo na traileru da je Superman mrtav u ovom zadnjem delu. Tako da će sin verovatno naslediti. I ovo je Zigba. Brate, on ubija. I Channel. A Batinjo, ovo je za njegovu ženu, on stalno kupuje kondome, ne vidim uopšte razlog. Ne znam zašto. On je oženjen čovjek, ali dobro. I hvali se to. Eto. Kondomima ili s time što se Ne, to što se oženio. Hvali se da se oženio. Jeftina droga na Karaboru ima. Karav. Znači, ovo je brdo, ja tamo ne idem. Tamo nek idu gušteri. Ne, slušaj, mi debeli čuvamo, mi debeli čuvamo ovoga. Nije nov. Ne loži se. Tako, mi debeli čuvamo Đoleta. Ovo se zove Camelback. Camelback. Znači sam ja Kamila, šta? Ovo je Beck, ovo je Kamila. Da.